sve bih dao. Kad bi znao odakle sam ovde pao, sigurno sam zalutao. Dobar dan, ja sam Luk. Zovu me još i putujući Kuk. Recite mi gde se nalazim sada. Već danima lutam. Vi ste mi jedina nada. Puno me pitate. Osim toga, zašto bez kompasa skitate? Da će mi trebati, to nisam znao. Pa sam ga jednoj lubenici dao. Onda, ako niste znali, obojica smo zalutali. Ćuti, slušaj, pazi. Neko dolazi po onoj stazi. Ja sam Paprika, inače slatka, ali danas sam ljuta, pošto sam zalutala, skrenuši sa puta. Kakva sreća! Samo nam je falila lutalica treća. Pogledaj, dolazi neka vreća. Gle, uporno vas tražim, već punih 5 dana. Šalje me plodna jesen iz svog žutog stana. Zdrava vrećo, donela si dobar glas i stigla u zadnji čas. Ne mogu verovati da jedan luk mali nekome fali. Ali to je divno. Sad konačno znamo gde i kome pripadamo. Krenimo još isti čas, da ne čeka dugo jesen na nas. Uskačite, put je dug, oko zemlje ćemo proći još jedan krug.